Oče igumane, pomaže Bog. Bog pomogao. Hvala vam puno što ste pristali na ovaj razgovor za televiziju Studio B, zato što nam je izuzetna čast i retko zadovoljstvo da vas ugostimo u Beogradu, pogotovo u našoj kući. Hvala i vama na pozivu i radujem se da mogu nešto da vam poslužim, ako se može. Pa ja mislim da ćete moći svakako, zato što je manastir Studenica pravi biser srpske duhovnosti, pa i kulture, naravno, već više od 8 vekova. Vi ste iguman tog najvećeg srpskog manastira u Srbiji. Studenice. Kako živi Studenica danas? Još od 61. godine, sa nekim malim. Pa, kako da vam kažem, manastirski život teče onako kako je teklo i kako se na kraju i mora. Imamo svoje obaveze, pre svega naše monaške obaveze, zbog čega smo tu. Ustaje se u 4 sata, na molitvu se odlazi u 5 pa do 8 sati, tako da to malo bude kraće. Doručak, ručak, večera, posle, ispred večere, razume se, je opet u crkvi večeri po večerje. Zatim večera i odmor, odlazak na odmor. To je uglavnom onako, u jednoj šemi. A drugo, to je jedno domaćinstvo. No, to je kao i svako drugo domaćinstvo. Moramo da živimo od svoga rada. Eto, moramo da obslužujemo crkvu. Moramo da dočekujemo posetioce koji dolaze, i poklonike, i posetioce, i turiste. Pa moramo tako da se manastir održava u jednoj visini urednosti i čistote. Zatim moramo da gajimo i stoku i sve tako radimo i zemlju i proizvodimo ono što nam je potrebno za našu kuću i tako. To je uglavnom u tome, uglavnom je naš cilj našeg života u manastiru, nije samo to, naš je cilj da svoj život podredimo evanđelskim zapovestima, naročito onoj zapovesti koju Gospod kaže: ištite najprije carstvo Božje i pravde njegove, a ostalo vam će sve dodati. Naš je glavni cilj, ukoliko to imamo, ukoliko imamo mogućnosti zapravo, i ukoliko blagodat Božja nama tu pomaže, da se moralno usavršavamo, ono što je najvažnije, da se upodobljavamo, kako kaže apostol Pavle, liku Hristovom, da budemo tako. To je onaj naš i da uglavnom sledimo onu zapovest Hristovu, Hrista Gospoda: budite savršeni kao Otac vaš nebeski što je savršen. On je to rekao posle onih svih zapovesti koje je dao kroz blaženstvo, i to je kao posljednje zapovest njegova, cilj našeg života, znači da se usavršavamo beskonačno. Nikada nećemo stići savršenstvo Oca Nebeskog, ali da idemo tom savršenstvu. Ima jedna mala pričica u vezi toga. Nekakav mali mrav rešio da ide u Jerusalim. I to objavi svima da on ide u Hadžiluk, u Jerusalim. Životinje se skupe oko njega i počne da mu se smeju. Kakav tvoj Jerusalim? Pa ti nikad tamo ne možeš da stigneš. Ti si mali, ti si neznati. Kad ćeš ti stići tamo? Nikada. I možda pređeš preko velikih prepreka. Tu su i reke, i planine, i mostovi, i more, i tako dalje. Ti to nikad ne možeš dostići u Jerusalim. A on njima kaže: znam ja, vrlo dobro znam, da ja neću stići i neću moći stići u Jerusalim, ali ja hoću da umrem na putu za Jerusalim. Eto tako i kod nas, monaka, tih malih mravi. Jeli, mi znamo da nećemo nikada stići savršenstvo to koje je Gospod stavio pred nas, ali je naš cilj da na tom se putu nađemo, idemo i na tom putu da i smrt nas nađe. To je ono što je bilo za nas. Oče igumane, vaš monaški život traje već dugo decenija, nekoliko decenija. U manastiru Studenica ste takođe dugo, od 61. ste bili iguman, rekao ste se nekim malim prekidima. Ja sam
u manastiru Studenici od 61. godine sa nekim malim prekidima. Sad sam po treći put tu kao starešina Svetog manastira, ali ja sam bio i ranije pre Studenice, bio sam u drugim manastirima, manastir Rača kod Bajine Bašte na Drini, pa manastir Blagoveštenje kod Šačka, u Ovčar Banja, pa manastir Vujan između dve planine, Malog i Velikog Vujna, to je između Gornjeg Milanosa i Čačka, mali manastirčić koji je za vreme kralja Aleksandra Karađorđevića Obrenovića bio kao neka vrsta dvorskog manastira i kraljica je draga tu iz sela Lunjevice, tu je njen deda bio i tu njen otac. I u manastiru Vujno je sahranjen je Nikola Lunjevica i dragin otac Panta i njen brat Nikola i tako. Tako da sam bio u više manastira, a ovo mi je sad tako, sad sam u manastiru Studenici i u manastiru Gracu. Manastir Studenica, kao što je znate, to je jedan biser naš duhovni pre svega, a zatim tu je biser i naše arhitekture i našeg slikarstva, fresko slikarstva i naše narodne duše. Slušao sam jednog našeg vrlo poznavaoca naše istorije, Aleksandra Derroka, profesora koji je bio, držao jedno lijepo predavanje on tu strancima, a bilo je i nas tu koji smo ga slušali. On kaže, mi ne znamo ko je gradio Studenicu, ali znamo sigurno da je Studenica ponikla, da je podignuta na tlu gde živi srpski narod, gde je živeo, i mi možemo slobodno da kažemo da je to delo srpskog naroda. Kaže on, to je, kaže, kao kad izbije vulkan iz zemlje, pa stvori nešto neponovljivo. Tako je Studenica kao izronula iz duha srpskog naroda, iz duše njegove, tako da se nigde i nikada još nije ponovila. I on kaže da to je jedna od najlepših građevina iz tog doba u Evropi. Mislim, on je to poznao, ja sam to primio kao istinu i ona to jeste, znate. Ona je značajna za nas i po tome što se tu nalaze mošti ktitora manastira Svetog Simeona Mirotočivog Nemanje. Vi znate, on je umro u Hilandaru, zapravo on se odrekao vlasti u korist svoga sina srednjeg Stefana, povukao se u Studenicu, u svoj manastir, tu se zakaleđer zamonašio, pa je otišao u Svetu Goru kod svoga sina Svetoga Save, a zatim, posle njegove smrti, Sveti Savo ga je negdje 1208. godine preneo u Studenicu, izmirio braću na njegovim moštima i tako je Sveti Sava obogatio Srbiju i moštima svoga oca i mirom, jeli, koji je zavladao, postoji Srbije, da zatim nastala burno da se razvija u svakom dobro pozitivnom smislu. Tako da je Studenica, još i pored toga, Studenica je bila jedna od mesta gde je osnovana prva bolnica u Srbiji. Tu je podignut pre neku godinu, podignut spomen u vezi toga. I sada tako se održavaju pomalo i neke svečanosti u vezi te bolnice. Naši lekari sa VMA tu dolaze često puta, imaju svoje neke predavanje, održavaju tako. Manastir je uvijek bio stečište pobožnih ljudi i ljudi verujućih, a i turista, običnih ljudi koji dolaze da vide lepotu manastira Studenice. Zatim i naročito bolesnika dolaze. Bolesnici dolaze koji su bolesni i tu nalaze iseljenje, pogotovo i žene koje nemaju decu dolaze tu. To nije sad novo nešto, to je još i starine. Tako da iz te naše starine, žene koje su dolazile se mole Bogu da im Bog da decu, one su posle pravile od srebra kolevčice male, pa su prilagali manastiru. I sad se to vidi tamo kao jedan dokaz toga. Znate, narod ima Studenicu u velikom poštovanju, znate, u cenjenju.
ne samo narod, nego i uopšte naši i sad intelektualni svet takođe. I možemo da se zahvalimo Bogu što je imamo, znate, i što nam ona na neki način nas bodri i daje nam primer i daje nam snagu i jednu veru nam obnavlja da je ipak naša kultura, naša vera, naš život je zasnovan na baš na tim temeljima koje je Sveti Sava postavio još u Studenici dok je bio arhimandrit i on je tu i napisao jedan zakonik, jedan pravila monaškog života, studenički tipik koji je uređivao manastirski život, što je vrlo značajno, znate, i za našu kulturu i za naš život, običan život, naš život naš monaha, jer uglavnom uvek moramo da se držimo, koliko je to naša mogućnost, tih njegovih pravila života. Oče igumene, pošto već toliko dugo gledate kako se ponaša i kako veruje srpski narod, primećujete li neke promene kroz vreme? Da li može uopšte da se kaže da srpski narod veruje manje ili više nego što bi trebalo? Znate kako da vam kažem, srpski je narod kao i svaki drugi narod. Nismo mi nešto posebno ni u kom smislu. Možda je jedino to posebno što mi, one Srbe koji nisu pravoslavni hrišćani, to mogu da budu raznih vera, kako što imamo, čitava je Bosna, Srpska, oni su prešli na drugu veru i sad, razumije se, traže načina da budu i neke druge narodnosti. A to su Srbi koji su primili drugu veru, što oni sebe ne smatraju Srbima, to je, ali i mi ih ne smatramo. Zašto? Zato čini mi se na jednom mjestu sam negde čitao da je Sveti Sava sa kraljem i sa celokupnim ondanjim zborom narodnim, saborom narodom, saborno, su se zakljeli na vernost pravoslavlju. Na vernost pravoslavlju. I kad se kaže Srbin, ne može se zamisliti da on nije pravoslavan. I od tuda, znate, mi imamo mnogo Srba koji su prešli na katolicizam. Neki kažu da polovinu Hrvata su Srbi koji su prešli, tako neko kaže, ja to ne znam tačno, ali neko tako kaže, polovina su prešli na katolicizam i izmenili su i narodnost. Dakle, s jedne strane što i mi nismo priznavali više za Srbe, a i oni sam moraju zatražiti neki narod da su uklopen negde i ulazili su tako, tako smo i tako isto i sa muslimanima i sa drugima. Pojam Srbin, znate, koliko sam ja shvatio i razumeo, nije toliko vezan za krv, koliko je vezan za veru, za čojstvo, za junaštvo, za lepotu, za hrabrost, za one divne osobine koje mogu da krase čoveka. Znate. Otuda naši ljudi, čak i kad jedan stranac dobar, ako je stranac dobar čovjek, on kaže, a to je, kaže, pravi Srbi. Znate, on kad kaže Srbinu, zamišlja čoveka moralnog, snažnog, lepog, jakog, hrabrog. Ono što kaže, koji je kadar stići i uteći. Jesmo li mi danas takvi? Ima takvih. Imamo takvih, hrabrih imamo. Imamo hrabrih, a razumije se imamo puno i drugih. A verujućih? Molim, imamo i verujućih. Imamo mi verujućih. Znate, malo je tu teško to odrediti ko je tako verujući, ko je nije, ali naši ljudi, znate, nisu kao neki drugi da često idu u crkvu, ne idu mnogo, ali su to glavno verujući ljudi, zahvaljujući našim običajima. Naši su običaji
vezani za pravoslavnu veru, za pravoslavnu crkvu, za naš pravoslavni život. I on odslikava srpsku dušu, srpsku dušu. Tu se ti običaji su protkani, znate, s jednom visokom kulturu, jednom visokom kulturu. Tako kad se slavi naša slava, tu imate vi jednu veliku, jako lepu disciplina se pokazuje, znate. Ljudi, tu se i pokazuje kako se držalo do higijene. Ljudi dolaze na ručak. Pre ručka, kad se treba lomiti kolač, izlazi se, ispreju se ruke ili se donosi legen tu da opere se ruke, da bi se pristupilo sečenju kolača slavskog sa čistim rukama pre svega, a i da bi se trpezi sa čistom rukama pristupilo. Bio sam u jednoj našoj srpskoj kući u Bosni. Tu sam se mnogo naučio onim našim starim. Došao sam ispred kuće, domaćin mi je dočekao ispred kuće na jedno 20 i izašao čak iz dvorišta. Izašao iz avlije, kako bi to rekli, tamo šarapani. Izašli su i onda poljubio je ruku, poljubio je skut, poljubio je koleno i tako je stao, je tražio blagoslov. To je onaj pravi doček jednog Srbina, jednog sveštenika. Unutra, kad smo ušli u kuću, tu se oske naše sirote kuće, tamo nije bilo stolova, su bili one sinije, one sofre, kako bi se kazalo kod nas. I pre jela, pre večere, trebalo da su operu ruke. Opet jedno žensko dolazilo sa legenom i paškirom da su operu ruke, pa se stalo na molitvu. Molitva nije trajala dugo, nekoliko trenutaka, i zatim se večeralo. Posle večere opet je došli su sa lavorom, sa legenom i da se operu ruke. To je sasma nešto, znate, što se retko gde, ja ne znam da se gde u drugim narodima to nalazi, ne mogu da kažem, ali to je jedan lepi srpski običaj koji ga samo treba. Pa bilo je lepih srpskih običaja, znate, ja sam to skoro govorio sa ovima iz Ujedinjenih nacija, znate, ekologiju su dolazili. Sam ja njima malo pričao kako je to izgledalo nekada u Srbiji. Srbija je sva pevala. Pevalo se po livadama, pevalo se kad se šljive kupile, pevalo se kad se grožđe bralo, pevalo se kad se žetve bile. To su sve posebne pesme, posebni napjevi su bili. Deca su naša ženska i muška igrali, ali nisu imali oni škole za igranje. Oni su igrali kod ovaca, samo sakriveni negde iza nekog žbuna, da ih se ne smeju kad ih vide. I onda tako i meni kao sveštenika, kad sam prolazio u parohiji, morao sam dugo puta da čekam da deca završe svoju igru, kolo, pa posle ja da naiđem da ih ne bi postideo, tako. Sam morao da čekam. Pevalo se, znate, bilo je radosti. Nije bilo bogatstva, nismo imali ni lepe mnogo obuće, nismo imali, nosili smo prešnjake nekakve, ali srca su naša bila puna radosti i nas dece, ja sam kao dete otišao iz sela, pa ja to govorim u ono vreme kad sam još tada ja bio, i starih ljudi. Dece je bilo puno, igre je bilo puno svuda, veselja je puno. Sada je promena velika nastala. Kako da kažem, nastala je promjena ne spontano, koliko je to nametnuto. Pre svega se radilo na raseljavanju i uništavanju našeg sela. A to znači da se uništi ona kolevka, da se uništi ona srž narodna, ono centar narodnog života. Mladi su ljudi i silom, ja znam, silom su terani da ostavljaju kuće. Ljudi koji su ostavili na sela bili su van, tako reći, zakona. Nisu imali nikako, nije mogu ni u bolnicu da ode, nije mogu ništa, nije morao sve to da plaća, nije imao nikako osiguranja. Tek kad se puno raselilo, onda je došlo nešto simboličke, ali to nije ništa. Što se tiče sela.
nije se obraćala pažnja na puteve, nije se obraćala pažnja ni na šta. I tako je postalo selo, se raslojavalo. Kada sam ja došao u Studenicu, tada je još igralo kolo oko manastira. Narod se skupi, već više ljudi se tu skupi i više sveta se skupi, muškog i ženskog. I svaka devojka, svako žensko, je se nosilo odeću koju je samo rukom pravilo. I tu ste vi videli ko je kakva devojka, kakvog je ona i kakve inteligencije, kakvog je znanje, kakve umešnosti. Pa se videlo, onda se na sve strane igrala kola. Tu je bilo u Studenici po desetinu kola. Svaki svirač ima svoje prijatelje, njima svira igrali se. Tako da to bilo puno raznoobraznost i lepote u svemu. Izgubljeno je to, to više nema. Sad se to, ti sabori se pretvorili u dreku. Tako da mi jedva zaslužimo službu, a zatim nastaju ove mašine da pevaju. I onda taj mladi svet više ne igra kolo. Evo, danas smo na svadbi bili, to vidimo, igrao kolo tu. Ali više nema na saboru kolo. To samo se nabije pod one šatre, pije se piće, pivo, ono, i tako reći i nemate, i ne vidite ništa i nikoga. Kad pričate o tome što je izgubljeno... To je velika razlika sad između ovoga i ovoga sa što je došlo. Mm-hmm. U Nebesnoj liturgiji vladika Nikolaj Velimirović, to je, mislim, delo koje bi svaki Srbin trebalo da pročita, priča o gradaciji gubljenja i sticanja onoga što je srpsko, pa i samog života Srba na zemlji. Tu on kaže, između ostalog, šta nas sve čeka, šta smo preživjeli i šta smo zaslužili. Da. Preživjeli smo, evo, mi koji sada razgovaramo i ovo bombardovanje, preživjeli smo 50 godina komunizma, preživjeli smo i neveru među nama samima. Čemu sad da se nadamo? Gospod Isus Hristo kaže, ne bojte se, ja sam s vama. Ako on to rekao, nema čemu da mi... nadamo se pobedi dobra. A je li ono daleko? Na kraju. Aha. Ali dotle imamo mnogo da moramo da izdržimo. I mislim da moramo malo da se menjamo, znate, da se menjamo. Da menjamo... Ja sam za Iberske novosti dao jedan tako mali intervju, pa sam rekao tamo kada sam pitao na kraju šta da se radi. Po mome mišljenju, to je na jedan daleko, moramo, moje mišljenje, da se mladi ljudi, kogod ima, gde i može, da se vrate na selo, da se žene, da se udaju. Da rađaju? Da rađaju decu, da izbaze veštačko đubrivo iz upotrebe, da se vrate s čoporima ovaca, goveda, svinja, da se gaje stoka, da se prođe zdrava hrana, da se deca hrane zdravom hranom, se piju zdravim pićem, da se izbaci ovo sve što nam dolazi sa zapada, jer ništa dobro nema. Ali zapad je došao kod nas. Kako recimo da vratimo Kosovo? Fizički su došli, zapad je bio na neki način i u Jerusalimu kad je Hristos bio. Rim je vladao Jerusalimom. Pa je otišao. Oni su došli, otići će oni. Doći će vreme kad će se to promeniti. Ali mi moramo da se vratimo, osnovama naše kulture. A osnova je naše kulture onih 10 zapovesti. Onih 10 zapovesti koje je Bog dao preko Mojsija. Ne ubi, ne kradi, ne laži, ne sadoši lažno, čini preljube. Ne kuni se krivo, poštuj oca i mater. I na kraju one zapovesti. To su ove, negativne zapovesti. Šta se ne sme? A imamo pozitivne zapovesti koje je Hristos dao u blaženstvima. Blago siromašnima duhom, blago krotkima, blago gladnima, žednima pravde, blago milostivima, blago onima koji su čistoga srca, blago vama kada vas progoni, kada vas reku sakruđavo reč, lažući mi ne radi, veselite se
i radite se jer je velika vaša plata na nebu. Mi sad doživljavamo jedno strašno vreme. Ja sam bio na Kosovu, zapravo bio sam u Peći i bio sam u Dečinima 12. juna, kad je početa ono naše iseljavanje našeg narode, kad se iseljavali i vojnici koji su dole bili. Sve je otišlo, narod je ostao potpuno sam i nisu znali šta da rade. Niko im nije dao savjet šta da čine. Samo je crkva bila. Samo je crkva ostala i meni su došli, ja sam tada služio u Pećkoj patrijaršiji i došli 5-6 mladića. I oče, šta da radimo? Naši su očevi komunisti i spremaju se da beže, da idu. A mi nismo i mi nećemo da idemo. Šta da činimo? Niste mogli da im date nikakav savjet. Za vreme okupacije moglo se. Bilo je tu dođu Nemci, ljudi koji su se osjećali tako da ih Nemci gone, oni se sklanjali. Ili, na primjer, dolaze komunisti, četnici se sklanjali. Dolaze četnici i komunisti se sklanjali. Ali su tu bile žene koje su ih hranile tamo po tim skloništima. A sada sve su isterali, nema nikoga, ni žensko, ni muško, sve je otišlo. Dakle, ne može to da se ponovi. Šta su ti mladi ljudi uradili, to ja ne znam. Ali, kaže, naši očevi su, kaže, spremili su da idemo. Video sam, ja sam gledao mojim očima gde je policija, naša milicija, upalila svoju zgradu u Dečanima. Ja sam vidio da gori. Možda to ne znaju da kažem, ali to je istina. Ne može da se ne kaže. Zašto su upali? To ja ne mogu da shvatim. Ako je to naša država, ako to je naše, onda nema govora da se spaljuje. Možda znajući da se neće vratiti pa da ne ostavljaju. Možda. I šta su im rekli ti koji su im zapovedili da to rade, to ja ne znam, ali ja mislim, ako je to naše, ne sme da se pali. Ne prijatelji doći, biti, otići, to je naše. I tako, bilo je čuda, znate, bilo je nepotrebnih paljenja kuća Arnautskih, bez potrebe. Zašto su ih palili? Ne znam, ne mogu da kažem. Naslučujem. Jedan, kad sam se vraćao otuda, tri čoveka, jedan stari čovjek mojih godina, možda malo stariji, sa sinom i još njegov komšija, pobegli su, njihove su kuće više patrijaršije, govorim o onim planinama, ostavili su 40 ovaca, kaže, konja, ovce, sve su istarali napolje i pobegli su iz svojih kuća, samo sa nekim torbicama, ništa više. Kaže mi, ne bi bežali da nisu njihove kuće paljene. Meni se čini kao da je to neko hteo da pali njihove kuće, da bi Srbe primorali da beže. To je moje ubeđenje. Ali evo, rekao ste da ste ubeđeni da ćemo se vratiti jednog dana tamo. To je moje viđenje te stvari. Da li je to tako? Ja ne znam. Ne bi mogao kleti se. Da. Ali meni se tako čini jer ne vidim zašto. Zašto je to trebalo da taj narod mora od tuda da ode? I ko je mogao da napravi takav ugovor s nekim? Da bude narod potpuno nezaštićen. Oče igumane, i to je moja, opet, jedna, da. Što možda, rekao bi neko da se bavi politikom, nije to politika, nego je to narod. Pa to je život. To je život, to je narod. Oče igumane, moj narod. E, to ste najlepše rekli, u stvari od svega, da je to vaš narod. Puno vam hvala na ovom razgovoru i ja se zaista nadam da ćemo se uskoro ponovo videti, ali ovog puta kod vas, mnogo je lepše u Studenici nego ovde u Beogradu. I da, no, eto, svima nekako krene, ako je ikako moguće, ne bolje. Valjda će dati Bog. Hvala. Hvala vam. Hvala vama.